sad će ponovo Ćano da vam peva, pre toga imam par pitanja za Ćanu. Ćano, imam neke naslove sam izvukao koje su tebe pratili u novinama u ovom periodu koliko se nismo videli. Ja moram usput da se izvinim, jer ja baš nisam najnormalniji večeras, jer smo mi snimali emisiju. Za 2. januar, za 2. januar smo snimali emisiju sinoć koja je no comment, već sam da kažem, za 2. januar gledajte obavezno, jer ne znam šta se desilo. Sinoć, Aco Pević, Saša Matić, Dejan Petrović, Big Man, Mirka Vasilić, Sanja Vučić, znači Hirošima. Hirošima. Moramo pregledamo emisiju, znači ne znam šta je sve izrečeno, je mislili, ok. Da imamo naslove za Ćanu, molim vas, IT sektor, par fotografija, šta su pisale novine. Ćana, pala s mosta. Mislila da je u Mostaru. Idemo dalje. Čekaj. Dobro, Ćana pala s mosta, to je taj. Koliko to je ovo, braće, da jedemo dok treba? Pa da, radila sam već vezano neki dan za danom, znaš, letnji period i ne znaš da li si pošao ili došao. I bila sam jako umorna i htela sam da preparkiram auto. Tu je bio neki onako mostić bez ograde. I ja sam lepo se parkirala i krenula, međutim neke dve žene su stojale gore i kao, otkud ti, pa bili smo sinoć na nastup, kao bilo ludilo, nešto. I ja sad gledam u njih, a idem tamo. Znaš, ono, zaboravila skroz da je most i samo sam nestala. Nestala sam. A nije duboka voda bila? A nije voda, nego je ono rastinje, ono, polomila sam bre čoveča ruku. Polomila ruku, skočni zglob i 4 rebra. O Bože, majko. Nisam ni stigla na tu drugu temu. Ja sam mislio da je reka bila. Okej. Ja sam Ćanina drugarica, ja sam u kanal upala. U kanal? Pa, mislim, dešava se. O, mašala mi. Dobro, ajde, imamo što još imamo naslova. Bilo Ćana pala s mosta, meni to prejako, jer ti je sa izvukom par naslova. Sljedeća. Vadili me motko, bilo je kao u Titaniku. U malo stradala nastup, počeli smo da tonemo. Jer i splav tonuo tad. Splav, da, splav. Znaš ko je bio tad, tvoj Šapčan, Dragi Domić, bio sa mnom. Da, on je bio tada mlad, početnik pevač. I taman on završava pesmu i kao, a što? Nevjerovatno je to letnji period bio 13. august i sad u tom periodu ono kasno se ljudi obično skupljaju. Međutim, u 7:30 strašni sud, donose se još stolica, nema mjesta, luda. Ali već je što bio, kaže, otvorili su oni splav pre, međutim, nikako da se pročuje da je to otvoreno i kao, ajde, molim te, dođi, ako što mi imam samo jednu nedelju, slobodno otkazam. Ajde, dođi, samo da se pročuje. Pročulo se, mislim. Splav je pod ono radio jedan dan. Pa od prevelikog broja ljudi, pukao je splav. Ja ne znam šta bi se desilo da to ne splavi. Ja ne znam kako izgleda te osjećaj kad znaš da to ne splavi. Ma to je strašno, Jovana, to ne mogu da ti objasnim. Džaba ti je znati plivat, oko tebe su neplivači. To su meni u Grodskoj desilo. To je strašni sud. Čaše, kako vidiš vaser vagu, znaš, ja na mikrofonu kažem, zamolim bi goste malo da idu i gledam kako se ispravlja. Bukvalno, znači, bukvalno. Ali znaš što je bio najveći hit? Ja sam videla nekog momka, u stvari on je mene video, bio je neki mali most, opet mostić, mali mostić koji je vodio za suđer. I znaš kad ono stampedo, svi krenu onako u jednom momentu, svi, ja nisam ni shvatila, ja sam s nekim čovekom pričala za neku svadbu, nešto, kaže on meni, beži bre, vidiš da tonemo, šta tonemo, da tonemo, znaš, ja onako izbezumljeno, kaže on, i on me gurne u onu masu, mi smo na stotinu na taj mali mostić koji realno možda primi 10 ljudi. Pa puko most. Pa naravno, puko i most, mi smo pali svi u vodu i znači, spašavaj se ko može. I sad, pazi, ja vidim neplivači, to onaj onog za glavu, onaj za kosu, onaj, to ludilo živo. I taj mama kaže, ostani tu gde si, ja ne dam nikom da me priđe, jer udavit ćem. I on mi da neku veliku motku da me povuče ovako, džaba ti je znati plivati. I ja sam izašla, kad sam ja sa obale videla ogi, šta se dole, to je Titanik, ono, znaš, strašno. I zovem ja policiju sad, punija torba, da dođu spasioci, bre, izginu narod, bre. I ja zovem, ali pazi, ja sam toliko izgubljena da ja ne znam da li je, ni gde sam ja, niko, ja, molim vas dolazite, ovdje će izginuti ljudi, ono, čekaj, stani, odakle, ko ste vi, odakle zove? Šta hoće vi od nas? Gde ste? Pitanem Ćana ovdje, stvarno, u roku par minuta su stigli, da oni nisu stigli. Čekaj, još par naslova pa pesma. Ćana da ima astrologa, Jovaninog ne mira, pola tezgi otišla, da ti viš, kaj te su mene? Piše ovdje, Ćana! Svako da ima Jovaninog astrologa. Upala u baze. Upala si u Bazenčan. Vest, bilo u novinom. Nisam u Bazenčan. Evo, ajmo dalje. Bilo Ćana, upala u Bazenčan, to što je dobro. Imamo i teži slučaj. Ajmo dalje. Ali sve sam, to nisam vero, bilo Ćana, upala smo ostaje, Ćana, upala u Bazenčan, ali potopila. Samo podane. Kaže jedna tvoja koleginica, izvini, molim te, kaže jedna tvoja koleginica u jednoj emisiji, kaže, da li ti montiraš to? Ko bre montira, deš da montira? I sad tog momenta pada njoj cela scenografija. Još neki naslov, da vidim da li je bilo.
nekih zanimljivosti. A ne možeš Čanu da ne voliš? Kako ne možeš Čanu? Ja sam Čanu prvi put vidio i to je ljubav na prvi pogled. Jer ima još neki naslov? Čana Čao Darvine, kada je još bila. Čao, e da, Čao Darvine, pardon. Sad ćemo teško pitanje, ti Aleksi spremi, jer su tražili da dođeš na proslavu tenkom. A da, to su rekli kao bilo je sve, ali kao sad ćemo dojere koji odrećimo. Dosta nam je tenkova i svega što nas je. Znaš, ja prihvatam, pošto sam ja Čana iznenađenje, tako me narod prozvao. Znači, sam dođem kao neko iznenađenje. I ono, da li iz stepenica, da li iz nekog auta, da li iz kamiona, da li iz, ne znam, nija. I kao, znaš, sad, svi hoće da budu inovativni, da bude nešto drugačije kod njih, da se nešto... Kao, jel možda, to već, to bi već bilo previše. Ajmo pesma, ej, tvoja pesma je... Ja moram samo da ti kažem kako sam ja zapamtila Čanu. Kako? Čana, ja sam Čanu još kod devojčica gledala u Grandu kad je bio. Po pesmi tvoje Čano, što je najviše kontraverze privukla. Imam dokaz da si bio sa mnom. Ja isto. Kako ide taj tekst? Čekaj, ovako, mogu ja ti zreći? Ajde, čujem. Ovako ide, dajte. Imam dokaz da si bio sa mnom. Imam dokaz te ljubavi čim. Imam dokaz, nosim ga u sebi. To se zove nerođeni sin. I to je bila najveća kontraverza. Sećam, Đorđe David je to komentarisao. Da, on je baš onako negativno. Hoćeš da ga istuče? Ali Đorđe, to je proslavilo našu Čanu. Da. Ja ćemo čuti to sad. A što ne bi